stvarno bi želeli da ovaj napravimo dobar rezultat, sva uvažavanja. I nadam se da smo svi svesni i normalni da kažemo da je s ovim iskustvom i timom koji je na okupu 2-3 godine sigurno malo Jagodin u prednosti. Mi to nećemo na trenu, nadam se da se neće složiti moji mladi igrači, će pokušati to da demantuju. Utakmicu, ovakvu utakmicu, može da reši trenutak inspiracije, iskustvo i nadam se, očekujem da to iskustvo bude presudno. Sigurno da poletna ekipa Vojvodine je pokazala i kada su ih zimus mnogi otpisivali da je večiti rasadnik talenata i to reprezentativnog potencijala. Tako je ova ekipa u svojim redovima ima dosta tih mladih, talentovanih igrača pred kojima je svetla budućnost.